a Marija na Dunavcu ljulja se u čamcu. Otkud tebi, Marice, svile rukavice, kupio mi pandur Đura da mu budem cura. Da otkud tebi jelo, to maramče belo, kupio mi majstor zlopi, oće da me topi. Sve devojke matore treba da se zatvore, da ne ljube mlade momke matore kokoške. A ovi momci matori baš su pravi zlotvori, što teraju cure mlade da im svašta rade. Sve divojke matore što se ne udate, što čekate proleće da se olinjate. A vi momci matori što se ne ženite, što čekate proleće da ođelavite. Ajmo, pa kaže, piči se na bregu, raca u snegu, pa mu pire, pa mu pušu, da mu vrate dušu. Dve curice na bregu našle lopca na snegu, pa mu pire, pa mu pušu, da mu vrate dušu. Mala moja šećeru, šta ćemo za večeru, spremit ću ti jednu štuku, debelu ko ruku. Ovo je već postalo ozbiljno. Mala moja šećeru, šta ćeš još za večeru, spremit ću ti i jegulju, stavi je u danji. Kako noć, dame i gospodo, bilo je zadovoljstvo pevati se. Sad ima ovde deca. Ima ovde devojaka od 19-20 godina.